Znate kako, ja sam zadovoljan situacijom na mojoj izbornoj listi, jer zaista svi daju meni bezrezervnu podršku i očekuju da napravim najbolje personalne rešenja, a to je za mene dodatna odgovornost i najteža. Ja moram da priznam ovamo dosta iskreno, dakle, treba ispoštovati ljude koji su bili do sada sa vama, koji su dali... Ali one koji su dali... Morate da ispoštujete ljude koji su bili sa vama, da nađete adekvatne rešenja za njih i morate da nađete nove ljude za nastavak sa većom i boljom energijom sprovođenja nekih ciljeva koje imamo. I to uopšte nije lako. Recite mi, s obzirom da sad ima novih lica, ima li ono telefonom, ej Vladane, vidi ovi naši dvojica, trojica, neka se nađu negde? Osmeh vam nešto kaže. Pa ima, ali nisam ja baš taj koji tako... Ajmo otvoreno, govorili smo se da razgovaramo otvoreno. Pa ja sam uvek razgovarao otvoreno. Okej, okej, ja pitam otvoreno. Znači ima. Ne, ali... Pa ima, ali ja to... To vodi Srbiju na neku drugu stranu. Ne. Ja to doživljavam kao predlog. Evo, da se vratimo 8 godina unazad. I vi ste imali jedan dobar predlog, pa sam taj predlog uvažio i postavio pomoćnika. A sad imam kontra predlog u odnosu na taj predlog, jer sam video da više to nije to. Vidite, imate, znači, ljudi imaju pravo da meni daju predloge. I prijatelji, i politički partneri, i saradnici, i svi. To je potpuno legitimno. Ja ne mogu da vidim sve. Tad, kad ste mi vi rekli za to personalno rešenje, ja sam razmislio i rekao sam da, to je dobro rešenje za taj posao. I bilo je dobro. I uvažio sam ga, i bilo je dobro, tako je, jer je on meni, taj čovjek, bio skrajnut, nekako nikad nisam ga vidio. Tako da, to telefoniranje ili obrati pažnju na tog i tog ili predlažu ti tog i tog je za mene dobrodošlo.